sreća pa nije vidio replay traži. Kako sunce grije za leđa, a? Sve će mi plaća, jel? Pa mora biti. Ova curva visoka ovdje, nam je rijetko... Iva Čuk. Kaj je ona? Kud je ona? Ona iz dole Tomislava, ja mislim, Košića, a su dio Zagreba. Koja je ona klasa, kaj? Druga, mislim. Božić previsoka je za tebe. Nije, tamo da cica je. Šta tebe briga, zašto mene to zanima? Ne gledam ja sve žene kroz to kak ti razmišljaš. Mene trenutno posao zanima, zato pitam. Jer ne vidim stalno da sudi, zato... Posao vam da možete da cica doći to. A samo kad ti bila samo u sobi, nisi ti reagirat, a ništa. Koja? Lucija, Lucija. Sustržat ću se komentara, čombe. Hop.
sam rekao možeš. Tebe mrzim. Druga. Treća onda, da? Da će ovo trajiti. Sada je borbe. Kao ovo? Sada je borbe. Fantoma sto, samo kod nikoga. Sve si.